reditelj filma Dara iz Jasenovca, ovoga jutra naš gost, gospodin Gaga Antonijević. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro svima i hvala što ste pozvali. Cijela Srbija je plakala, ne samo Srbija. Gledali su ljudi i u regionu, gledali su i inostranstvu. Naši ljudi, evo, Hrvatska, Hrvatsku boli istina. Ja sam su videli napade koji su bili u Jutarnjem listu, već ranije su bili razni napadi. Dara budi Srbe. Šta su tebi ljudi koji su doprali do tebe rekli? Pa ono što je najvažnije, ja sam primio toliko poziva od prijatelja koje nisam ni video desetinama godina i drugova iz detinjstva i ljudi širom Srbije koje sam sretao po raznim osnovama. Jednostavno sam video da je Dara svojim prikazivanjem na televiziji ostavila ogroman trag i veliki efekat i jednu vrstu, ako želite da kažem, emotivne katarze kod velike većine ljudi. Znači, ova odluka da se ode na televiziju simultano u Srpskoj, Crnoj Gori i u Srbiji, mislim da je bila odlična, jer jednostavno smo procenili da, obzirom na celu ovu situaciju koja se pojavila oko politizacije filma i oko proglašavanja filma za srpsku propagandu, da je vreme da široka publika, naši građani, vide taj film i da sami donesu sud. Kako je doneta odluka da se emituje na televiziji? Pa evo kako, kao producenti filma Maksa Ćatović i ja smo razmišljali. Mislim da znate, film je finansirao u najvećem delu država, ali smo i mi lično donirali naša sredstva, ne mala uopšte. I da kažem, i lični rad, znači bez honorara, bez ičega, nićemo ikad uzeti nikakve pare za Daru. E sada ta neka sredstva koja smo mi ostavili, to je preko 500.000 u kešu, trebalo je delom da se vrate iz tog bioskopskog prikazivanja, recimo te honorare i ovo drugo ne bi inače uzeli. Međutim, mi smo shvatili ovoga trenutka da sad da se zaboravi na to sve, zato što jednostavno ovo veće i nadilazi, da kažem, taj neki lični interes. I tako smo doneli odluku da film ode i onda smo to ponudili. Republika Srpska je odmah isto se uključila u celu priču i hvala Bogu, ja mislim da je to bio pun pogodak. E sada kada su konačno svi imali mogućnost da pogledaju film i da o filmu zapravo razgovaraju kao o filmu, kao o umetničkom delu, a ne samo kao političkoj propagandi koja se, nažalost, decenijama, ako ne i više kod nas, meša tamo gde možda nije mesto. Šta sada kažu kada pogledaju film kao film? Šta je bila zapravo vaša ideja i da li je ono što ste vi želeli da prikažete, da li je to doprlo do gledalaca? Ja sam veoma ponosan na to kakav smo film napravili i jednostavno mislim da tu samo može da se neko ko je... 1000 na 60.000... I ja sam mu tad govorio da tih 700.000 ne izmislila nikakva srpska propaganda. To stoji u zvaničnim izveštajima Hrvatske zemaljske komisije. Ne, to je 45, to su partizani. Ali, znači, Kaše, to je nemački ambasador u Zagrebu, Horst Henau, opunomoćeni predstavnik Rajha u Hrvatskoj, oni govore o 700.000. Ja kažem, šta je, pa nismo mi to izmislili 700.000. Posle su razne komisije istraživale, utvrđivale infracrvenim zracima koliko ima kostiju. On kaže, to su se ove naše jadne ustaše falile da su pobile toliko Srbe. Nisam mogu da verujem šta on izgovara. E sada je krenula apsolutna revizija Jasenovca. Pojavile su se brojne knjige u Zagrebu, evo, prošle godine. Čak su našli jednog Srbina, čija porodica je ubijena u Jasenovcu, da on piše tu knjigu. Da je to bio radni logor, da je tu bilo kulturno-umetničko društvo, da su igrane pozorišne predstave, da su pričani vicevi i da je glavni u pričanju viceva bio Maks Luburić. I onda je Ivo Goldstein, hrvatski istoričar, napisao najozbiljniju knjigu u Jasenovcu i on je utvrdio, jeste, to se nažalost dešavalo, ali te s kojima je pričao viceve, on je ubio te noći. U tome je monstruoznost Jasenovca. Nešto što neće niko da razume u Hrvatskoj. Da li ti veruješ da bi ovakav film mogao da bude prikazan na Pulskom festivalu, pogotovo što je na posljednjoj Puli Zlatnu arenu dobio film o Vjeni Budi Savljević? Pa evo kako, mislim da ne bi bio prikazan.
Nisam gledao taj dokumentarni igrani film o Dijani Budisavljević, ali naravno... Koja je jedna od junakinja. Junakinja, to je svakako vredno pažnje, ali to je opet nešto što ne ide i direktno i ne zalazi u srce tame kao ovaj film. Znate, ovo je sasvim nešto drugačije. Ja sam... Jeste, ja sam rekao, prema što smo počeli ovaj film, sam rekao, pravit ćemo film o tome kako su nas ubijali. Znači, ja nisam teo da ostavim da prvi film ne bude o tome. Znači, nisam teo da se ja bavim sad analizama prevelikim i da kažem ovih ili onih koji su možda pomagali, spašavali. Postoji Dijana u filmu, postoji ta žena iz Hrvatica na početku filma. Samo da pokažemo jasno i nedvosmisleno da nisu sve i Hrvati i Ustaše. Ali permanentno to ubijanje i klanje, to je to, to je Jasenovac. Znači, ja sad ne mogu da... zamislim kako bi drugi film čovek i mogao pokazati, osim tako da je to bila ta jedna strašna klanica, da je mnogo i gorih stvari bili nego što smo u filmu mogli i smeli da pokažemo. I da, čak su ti i napali što nisi. Naravno, pa to sam, brutalnije sene. Tako je, to sam i očekivao, jer evo kad smo odmeravali, da kažem, taj nivo koji će se zlo pokazati, odluka je moja, naravno, i ja preuzimam svu odgovornost. Ja sam znao da ako to nešto ublažim, onda neću pravdu doneti tim žrtvama. Ako preteram, publika neće moći da izdrži da gleda film. Ja sam ovako odmerio kako sam odmerio. Mislim da smo dobro uradili, jer film jeste težak, ali ostaju ljudi, gledaju ga. Rekli ste da je ovo u suštini i nulti film, s tim da je ovo prvi put da se na ovaj način o tome i govori. I da bi mi imali zapravo pravu sliku u svemu tome, mora se snimi još mnogo, mnogo filmova. Dakle, ovo je negde samo onaj prvi talas, onaj površinski sloj, da bi svakome bilo jasno šta se tamo desilo, ali da niste zalazili dublje u tu tematiku opravdanja druge strane, zašto je to rađeno, na koji način, glumačkih opravdanja, na to sam mislila. Ja moram da kažem da, recimo, mi smo imali naravno knjiga, mi smo imali nekih feljtona, imali smo dokumentarnih filmova i imali smo dodirnut Jasenovac, ne znam, deveti krug, nešto, ali to je sa... tako iz daljine da prosto... Ovdje je bila diskusija pre neki dan u ovoj emisiji. Zašto 70 godina je trebalo da prođe se snimi prvi film? I onda su neki od kritičara govorili da su prošle mnoge godine i na zapadu da se govore o nacističkim logorima. Do Schindlerove liste snimane su čak one komedije da igra Pele, da igra Stallone, o logorima. Čak su i tamo izbjegali da to snimaju. Pa evo kako, nisu to filmovi na zapadu, ja ih razumem. Oni su pre svega motivisani zaradom. Znači, za njih je film, nije to umetnost, za njih je film, da kažem, predmet trgovine, predmet prodaje. I njima, oni znaju jako dobro, pa čak ni Schindlerova lista, muku su imali da naprave neku gledanost, pa su to pokazivali po školama, isto pokušavali da nekako što ljudi više vidi, a zamjesto to je Spielberg, to je, kako bi rekao, velika stvar. Jeste, ali oni znaju da to teško ide i to je kod njih, da je to donosilo pare u bioskopima, brže bi to oni uradili, jer oni parama su... Komediju su napravili sa Peleom. Komediju, tako je, tako je. A kod nas to nije tako. Kod nas je, prvo da kažem, tržište kao takvo nije motivacija i naravno tu država stimuliše kao mnogim evropskim zemljama kinematografiju. Kod nas je razlog što to nije rađeno pre svega politički bio. Znači nije bio... Evo vidimo da Tito nikad nije posjetio Jasenovac. Tako je. Znamo kakav je skandal bio na otkrivanju spomenika tog kamenog cveta u Jasenovcu kada je došlo do svađe hrvatskog i srpskog rukovodstva gde je Stevo Krajačić srpskom narodnom heroju Raji Nedeljković rekao, malo smo vas ovdje ubili. Tako je. Bilo oko toga strašnih sukoba. Sukoba, naravno. Naravno. I to nije, to se i vuklo evo do današnjeg dana. I govorilo se da je skrivanje istine Jasenovcu garant opstanka Jugoslavije. Tako je, bratstva i jedinstva. E sad, ode Tito, ostado smo mi sami sa sobom, opet ne napravi smo... Opet ništa. Ne napravi smo 40 godina film, eto da kažem tako. I sad to je opet pitanje za nas, zato je moja inicijalna, da kažem, teza i razmišljanje bilo, mi smo najviše krivi, naravno. Ali evo, Gago, živeo si u Americi u vreme ratova 90. stvaranja crne legende o Srbima. Od izbijanja rata u Bosni i otkrivanja logora u okolini Prijedora, celokupna svjetska propaganda je htjela da dokaže, pojavili su se nacisti novog doba. Tako je. I to su Srbi.
Iako je taj logor omarska... To je onaj sa tuberkulozom što je kao bio mršav, jel tako? Ali to je bilo otvoreno. Oni su mogli da izađu iz tog logora kako god hoće. To je bio neki sabirni logor da se sklone da ih neko ne ubije. I oni su njega posle nahranili. Odveli su onog mršavog i prikazivali su ga u cirkusu po Evropi. Eto, to je njihova propaganda. I sada u isto vreme konkuriše Quo Vadis Aida i Dara iz Jasenovca. Ovde je priča da je Srebrenica genocid, da su Srbi zločinci i oni tu priču hoće da čuju, a ovu priču srpsku o Jasenovcu neće. Tako. I to je, nažalost, tako zato što desilo se i mi smo jednostavno već decenijama prikazivani kao ti loši momci, ružni, prljavi, zli, zlikovci i to je taj jedan stereotip, ali taj stereotip očigledno i dalje je prisutan i dalje se diktira. Znači, mi moramo da očigledno jako puno radimo i da mnogo, mnogo više radimo na menjanju tog stereotipa. U tom smislu mislim da je ipak Dara obavila svoju misiju, jer mi imamo recimo desetine i desetine prikaza filma sada u Americi, koji sem tih nekoliko koji okreću to na političku priču, se kreću uglavnom od dobrog do odlične kritike. Mnogi čak i ne slažu se i direktno opovrgavaju teorije da je ovo politička propaganda Srba. Naravno, film je oštećen u startu za te nagrade i tako dalje, ali to sad nije bitno. Važno je da ta priča i dalje ide, postoji i tek će se o Dari slušati u narednih nekog godina. Da li Dara okreće sada tu priču s tim da ta politika koja se uvek pravdaju ili Srbi ili Ustaše, neko mora se opravda, neko mora biti krivac. Da li se sada posle ovog filma konačno gledaju žrtve, koje god da su one bile, i da se zapravo priča svodi na to, na dobro i zlo, i da su žrtve postojale, ma čije da su one bile? Pa ja mislim da se to otvara i tekako. Mogu sad Hrvati koliko hoće da se bune i da tvrde da je to srpska propaganda. Međutim, Boga mi, po svetu se ljudi javljaju mnogi, znači ima istoričara, ima ljudi koji se razumeju tu materiju. Ta tema se i dalje forsira. O Dari se, da kažem, piše o filmu, a samim tim i o Jasenovcu. Znači, ne mogu se te činjenice na duge staze osporiti. Ono što često govorimo sa našim istoričarima, upravo usled današnjih političkih dešavanja, kažu, malo smo mi poštovali svoju prošlost, malo smo eksponirali, malo smo upoznavali našu decu sa tom našom prošlošću, kakva god ona bila, a onda i ostatak sveta. Tvrde da je neophodno da se pišu knjige o istinama, da se snimaju filmovi, da na taj način će ta zapravo istorija ostati ona prava istorija. U krajnjem slučaju, mi ove scene što smo videli u Daru iz Jasenovca, imamo dokumentarne snimke koji su po kome se i ovo i rađeno. Pa i gori od ovoga što smo gledali u Daru. I ko to može sad da spori, da kaže da je to propaganda, kad je to nešto de facto što se dogodilo? Pa očigledno ljudi imaju tu i dalje potrebu i nameru, čak i u našim nekim, da kažem, ovde lokalnim krugovima. Ono što je bitno, to da ovaj film, jer je moć filma kao medija očigledno ogromna. Znači, gledali smo sada efekte koje ovaj film izazvao. On mnogo jače, direktnije upućuje na neku priču. Znači, jer film korespondira i na emotivnom planu, jer baš gledanje slike ili čitanje neke knjige istorijske nema tu snagu i taj efekat. Mi moramo da tu istoriju dovedemo u neke okvire, kako ja to zovem, novog patriotizma. Znači, nažalost, ta reč je malo bila zlopotrebljena 90. godina, a pre toga je bila i zabranjena u suštini. Znači, sad je vreme da mi jednostavno svež pogled imamo na sve to što nam se dešavalo i da u okviru toga pronađemo, da kažem, neku veru u budućnost ove nacije, u budućnost ove države i u našu potrebu da sami... Godina nije sniman ovakav film. Zašto se toliko godina ćutalo? A onda, s druge strane, vi ste između ostalog i rekli, mnogi nisu mogli ni hteli, a Vučić je mogao i hteo i eto nam ga film. Država je potpomogao. Rekao sam da neki nisu hteli, neki nisu smeli, a Vučić je i hteo i smeo. I onda, šta smo dobili? Sad smo dobili da je ovo Vučićev film. E, tu je to preplitanje. A to je problem. Znate, u svakoj kući ima razmirica i u porodici, a pogotovo u nekoj državi uvek imate u toj zajedničkoj kući koja se zove država politička neslaganja, sukobe, razmirice i tako dalje. Međutim, kod nas je recept taj da
ne postoji ni najmanji zajednički mente, ništa znači nije ta neka crvena linija. Znate, kod Jevreja imate neku drugu priču, pa znate koliko se oni međusobno i svađaju politički i kako tu ima različitih mišljenja i frakcija, ali kad dođe do onoga zna se čega, tu se povuče crta i to je to, tu su svi složni. Tako je. E, kod nas, kako bi rekao, to nije slučaj. Znači, a priori se sve što uradi politički protivnik smatra lošim i pogrešnim, sve što uradi tvoj politički istomišljenik, makar išao da krade, to je sve u redu i to je demokratski i to je kako treba. I to je opravdano, da. E sada, ne kažem ja da mi treba da napravimo konsenzus oko toga da li je Dara dobar ili loš film. To je posebna tema. Posebna tema. Ali mi mora da napravimo konsenzus da se odluka da se podrži snimanje filma o Jasenovcu ne sme u startu dovoditi u sumnju i omalovažavati zato što je tu odluku doneo vaš politički protivnik. Znači, izvolite, recite film ne valja, izvolite, kritikujte film koliko hoćete. Ali u isto vreme ne može sada odluka da se pomogne jedan film o strašnom našem stradanju koji do sad nije snimljen, da se taj film uopšte snimi. Ne može to biti predmet nekakvih, da kažem, političkih ambicija, mržnji i tako dalje. Igara i karata u rukama, to ne sme biti to. E sada, koliko filmovi sa ovakvom tematikom, koji su istorijski, dakle, vuku vrlo jednu pipljivu temu, osetljivu, koju se toliko čutalo, koliko se to zna da šteti samom filmu, kao kad ga gledamo sa umetničke strane? Pa naravno, film je na neki način žrtva u startu bila te politizacije kroz Variety, LA Times i tog etikete da je to neka srpska propaganda, znači mi ćemo se vremenom vratiti filmu. Znači ljudi sad bi vidjeli film i reakcije su ekstremno pozitivne i velika, velika, ogromna većina ljudi. Naravno, film mi se dopada i, da kažem, imaju pozitivno mišljenje o njemu. E sada, u vremenom će taj film dobiti više, da kažem, komentara o samom filmu, a manje će se baviti političkim aspektom. Doći će i to na redu u prevodu. Tako je. Kratko ćemo samo i sada da se dotaknemo toga. Današnje, nakon filma, pišu mediji, otkrivena najveća tajna filma Dara iz Jasenovca, malo bude igraju tri brata blizanaca. E sada, posebno je teška tema i film kao takav i posebno je teško što su glavni akteri deca. Koliko je to bilo zapravo teško, emotivno? Onda u svakom drugom smislu, zato što su zaista glumački bili svi fantastični. Mislim, što je zapravo, kako bih rekla, kad gledamo film, zaista nešto što možemo, kažemo, skidam kapu, onda kada shvatamo šta su oni odigrali, posebno glavni lik, šta je vama kao reditelju bilo teško, opasno, pipljivo? Gde ste se plašili? Nekih ste ti vrlo zanimljiva, evo, trivija da je tri brata. Jeste, evo kako. Znači, najveći izazov u rediteljskom smislu je bilo odmeriti to zlo, odnosno prikazivanje tog zla, na kom nivou ići. To smo već razgovarali o tome. E sada, sledi problem koji se zove da imate tu neku decu, imate i dečka od godine i po dana, skoro bebu, imate tu decu koja nisu ni videla glumačke škole, zatim imate profesionalne glumce i sve to sad treba objediniti u jedan kalup da to, kako bi rekao, bude iz jednog komada ili bude bilo šta štrčalo, to ne može moći srušiti ceo film. I u okviru te priče, kada sam radio svojevremeno film Spasitelj, mi smo uzimali blizance, smo tražili uvek. Bilo je 5 setova po 2 blizanca dok smo snimili film, jer računali smo uvek jedan može da spava, a drugi može da radi, pošto nismo hteli da zavisimo od volje malog deteta. I sad, vođeni time, mi smo uzeli i tražili opet blizance i Sara Marinković je otišla u Crnu Goru i našla je trojke. I mi smo rekli, oh, super, sad ćemo moći malo da imamo veću slobodu. I sad došli su tamo na snimanje i to ne možete da verujete. Oni jesu blizanci, oni jako liče jedan na drugog. Međutim, to su tri različita potpuno čoveka i karaktera. Mi smo bili šokirani i zbunjeni koliko se oni međusobno kao ličnosti razlikuju. I na kraju smo završili zapravo radeći samo sa Lukom ili ti kako ga zovemo Malim Budom. I to je izazvalo dosta, da kažem, problema produkcionih, jer bilo je momenata da je 200 statista i 100 i nešto članova ekipe čeka 3 sata da se Budo probudi.
ili da Budo zaspi, ili ovo ili ono. Ali to je sve nekako s ljubavlju rađeno i malo je, da kažem, mozgo nas i sila pogledala. I to smo uspeli da izguramo. Jer znate koji je veliki problem isto rada s decom? Mi smo film snimili u periodu 3 mjeseca, 58 snimajućih dana. Deca rastu. Mi smo 2 puta njima širili kostime za ta 3 mjeseca. Sad ne mogu gdje djeci, ja kažem, nemojte jesti. Šta mislim, gladujte. Mislim, nema šanse. E sad, znači, mi nismo imali luksus da nas uvati sneg i vreme da kažemo, nastavit ćemo film u martu. Mislim, u martu on je odošao na fakultet, a ne, mislim... A onda poče korona, tek bi onda nastao potpuni haos da se tu nešto dogodilo, ne bi ni bilo filma. Biljana Čekić koja igra Daru iz Jasenovca, devojčica koja je ovo, kažu, iznela na svojim plećima onoliko žrtvi, onoliko istinitih priča, onoliko životnih priča i oni koji su dan danas živi, koji to gledaju i njihovih potomaka i porodica, to je također ona devojčica. Kako je njoj posle svega bilo? Mislim, verujem da ste vi imali tokom celog procesa ozbiljne razgovore i sa psiholozima i sa roditeljima. Prvo mi smo i roditelje doveli, bili su psiholozi sve vreme. Teško je maturom glumcu koji je školovan da prođe kroz to sve. Ali šta je, reč je o tome da su to ipak neka druga deca nego ovo što smo mi ovde u urbanim sredinama navikli. To su deca sa Kozare, Podkozarija i sela. To su deca koja kad je pauza na snimanju sednu na livadu pa pričaju, ne vataju se telefona, da igraju igrice, pa zapevaju poneku kosovsku pesmu, pa ovo, pa ono. Znači to nešto, neki svetonazor i neki duh koji ja pamtim, jer to je moja mladost tako izgledala. A kažem, čak su negde po tome mnogo bliži toj deci 40. godina ovoj priči nego ovome što gledamo danas. I zato je odluka ta da se ode u tom pravcu, a ne da se juri ovde po glumačkim školama neka deca. Bila je, mislim, ispravna. Oni su doneli tu, da kažem, autentičnost i podneblja i cele priče. Evo, vi ste sada, kao što smo i rekli, otvorili jednu sada možda čak i Pandorinu kutiju. Dakle, pokrenula se sada ta priča. Prvi deo smo videli, očekuje se sada mnogo. Prva stvar, pre nego da pričamo o tome šta sve može biti u nekim nastavcima i šta je potrebno da Srbija ima kada govorimo o nekoj našoj prošlosti koja treba biti ekranizowana. Da li biste se ponovo uhvatili ovoga da sad na početku da ste sada i da kažete uh? Pa bi. Bilo je, da kažem, jako teško i imao sam, da kažem, i dosta nekih napada i na mene lično, koje ne vidim kako sam i čime zaslužio, ispade samo zato što sam uopšte krenuo da radim film o Jasenovcu. Nataša je bila naša gošća, scenaristkinja filma, koja također je bila vrlo lične. Dakle, to je odlazilo potpuno onako... Ko je kuda, znači, to je jednostavno prosto čovjek da se pita pa šta smo Bogu zgrešili ako ćemo da uradimo ovaj film i da ispričamo tu priču. Znači, to se mnogi bolesnik pojavio i nakačio nama na leđa, ali opet se vraćam na početak. Mi smo ovu ideju imali kad smo radili Zaspanku. Mi smo rekli, ajmo, to ćemo da uradimo prvi rat i ako budemo preživjeli, idemo na Jasenovac da bi se to snimilo. Onda je predsjednik Vučić video Zaspanku i onda je rekao, ne, ja ću pomoći za Jasenovac zato što mi smo hteli to isto iz ličnih sredstava da finansiramo. Ali ja sam razmišljao, znajući koliki je to rizik raditi ovaj film, profesionalni, a i lični možda bude. Jednostavno, šanse da se napravi slab film su uvek velike, bilo koji. E sada da se tu, da kažem, to desi na jednom ovakvom filmu koji je prvi te vrste, to bi bila apsolutna katastrofa. Međutim, opet kažem, sila je neka bila s nama. To je ispalo po meni jako, jako dobro. Publika je već videla film i vremenom kad se sve slegne, vidjet ćemo zapravo i da kažem to film za film šta je Jasenovac i koliko će opstati i ostati. Ali je osnov stvari, ja sam tad razmišljao, ja sam se zovao spremao celog života. Ja sam se zovao školovo, ja sam filmove radio ovde, radio sam u Americi, zanat sam ispekao. Imam, da kažem, fenomenalne ljude oko sebe, izuzetne talente koji Aleksandru Kovač, Miloša Kodema, Filipa Dedića, Joksu, Ivanku Krstović. I jednostavno, ja sam razmišljao, pa ko drugi ako ne ja? I kad ako ne sad? I kad ako ne sad? I jednostavno, ja ne bežim nikad. Ja imam tu sposobnost da u teškom trenutku stanem na crtu. Znači, nije mi to strano i nije prvi put u životu. Čak moja majka je onda
i plakala i rekla je, sine, nemoj, ovo bit će katastrofa, sve će otići po lošem. Znači, tu postoji, da kažem, i pitanje neke vrste ličnog, intimnog i tako. Međutim, nije mi to strano i sad sam zaista srećan, ponovi to uradio. Mislim da smo napravili odličan film i jednostavno nek taj film bude ledolomac za druge filmove. E, šta dalje? Šta dalje treba otkopavati? U kom pravcu ići? Šta je ono što, kao što sam i pomenula, šta je prvo nama neophodno da imamo zabeleženo, da to bude, koliko god to bilo teško? Da, mi smo, čujem da ima projekat Žutoj kući, to treba apsolutno raditi. Očekujem da se uradi film o košarama, bici. Znači, mi moramo kao narod... To su sve teme koje toliko dugo su bile pod tepihom negdje. I mi smo kao narod više puta stajali na braniku te zapadne civilizacije u istoriji. Mi smo dali ogroman doprinos svjetskoj kulturnoj i naučnoj baštini. I mi smo jednostavno zadnjih decenija proglašeni za te neke loše momke i zlikovce i tako dalje. I očigledno da niko nema nameru da kaže, pa dobro ljudi, nije to baš tako, evo, vi ste radili to, to i to. Znači, mi moramo sami sebe da kažem, podržimo u toj borbi da svoju istinu iznesemo svetu. Mi ćemo raditi sada još malo dodatno oko Dare, koje se odnosi na Oluju. Da bi, To će da bude, uslovno rečeno, kao neki nastavak Jasenovca. Ne, imamo seriju, aha, imamo Dara iz Jasenovca, znači ima deo jedan koji nije u filmu, koji je predviđen bio za seriju, ali smo tokom snimanja doneli odluku da sada Budu i Daru sretnemo u oči Oluje, da kažem, u početcima tih događaja u Hrvatskoj i na samom početku Oluje, da bi kompletirali tu priču o egzodusu Srba iz Hrvatske. Jasno. Sa nestrpljenjem čini nam se očekujemo nove projekte i ovo nam je negde otvorilo oči da vidimo i šta to treba da znamo i mi, a i kakvu sliku negde treba da ostavimo za veki vekova između ostalog i da neke stvari ne smemo zaboraviti, a to su žrtve, ma koje one bile, ma koje nacije, ma koje rase, ma koje vere. Dara budi Srbe, to jeste jedan od, da kažemo, dobrih lajtmotiva koje ostavlja, a uzdamo se u to da ćemo upravo se tim baviti u nekom narednom periodu. Čestitamo vam na hrabrost, između ostalog, da pokrenete upravo otvaranje ove Pandorine kutije. Hvala puno što ste me pozvali. Hvala vama na vremenu. Poštovani gledalci, završili smo za danas gotovo naše Dobro jutro Srbije. Vidimo se sutra u isto vreme na istom mestu. Ostanite, naravno, uz program Happy televizije večeras. Ćirilica. Svako dobro.